kakva je ove godine atmosfera i šta je ono što deca mogu da nauče za ovo vreme, koliko traje Božićna škola? Dobro, sigurno da deca mogu da nauče neke početne korake fudbala koji prvi put dolaze, znači osnovne neke elementarne tehnike i to je najbitnije da deca dolaze u što većem broju da se druže. Mislim da je druženje i neke osnovne početne fudbalske korake da nauče ovde, pa sad da li će neko da nastavi dalje da trenira ili neće, to sve zavisi od njih samih. Šta ste primetili, koliko nam je dece talentovano ovde u grupi i šta mislite, hoće li dobar procenat njih ostati da trenira fudbal i posle? Ja se iskreno nadam da hoće da ostane dovoljan procenat da trenira i dalje, a sigurno da su deca talentovana i to baš jedan veliki procenat su talentovani, tako da nadam se samo da će da ostanu i da nastave da rade.